Nema razloga više da ćuti. U toku emisija Pitanje gledalaca, voditelj Milan Milošević dao je reč Lepo Mići kako bi prokomentarisao odnos Dejana i Dalile. Ja mislim da nije kraj i da oni jedno bez drugog ne mogu. Biće rad od zadnjeg dana, oni sami sebi zazivaju, rekao sam mu da izbegava konflikt sa njom. Mislim da ona njega treba da puste na miru, jedno drugog miziraju neizmenično. Mislim da jedno drugo neće moći, prisutne ljubomora. Oni mogu da prestanu da kontaktiraju kad prestanu emocije, do tad nema šanse. Mislim da je nju mnogo Filip pogodilo, mnogo Filip Care sa Anom. Smeta što Dejan ima kontakt sa devojkama, njemu njena pomisao sa Carem, govori on. Meni ne smeta više ništa, ignorisao sam jer ceo dan dok nije došlo u radio je počeo da lažu, bacio se Dejan. Mislim da će ovo da traje do kraja. Bilo bi interesantno da budu klinču, ali civilizovano. Dalila kaže da tek sad vidi ko je on, a onda je dosta njenih laži i da će sve da kaže. Ja mislim da treba da bude njihov duel, pravi javni dijalog, nastavio Mića.